Andrija, slučajni susreti su veoma često ispadne da su i izuzetno značajni. Pre neki dan je tvoja majka sa ocem bila ovde i pitala me da li poznajem biciklistu, jednog momka koji se bavi ovim sportom. Evo da priznam greh na moju dušu, ja te nisam znao. Kad si došao onog dana, ja se oduševio. Divan, finan momak, lepo građen. I na početku ovog razgovora interesuje me, obično deca kad su mala traže da im kupe bicikl ili loptu. Šta si ti tražio? Ja sam od malena tražio sve na točkove, znači od motora, bicikle, sve. I kao mali sam mnogo voleo da vozim bicikl. Krenuo sam tim putem da bukvalno i društvo mi nije trebalo, samo sedem na biciklu i vozim. Naučio sam to s 2 godine da vozim biciklu. Prvo sam naučio da vozim umjesto da pričam. Ja samo sam znao da kažem, to sjećam, mislim ne sjećam se ja baš, pričali su mi moji, da sam bio rekao, hoću još brma kao da vozim biciklu. Nisam znao da kažem da, nisam brma. Znao da pričam, da. Dobra, lopta? Lopta... Pa to je zbog društva, više kao fudbal da igramo, nije da me zanimalo baš. Da, pa dobro, bicikl je po dvorištu ili po ulici, jel to bi onaj bicikl sa dve pozad jednom napred ili odmah bicikl za ravnotežu? Odmah za ravnotežu. Odmah za ravnotežu? Odmah. Koji ti bio sećaš prvi bicikl? Ne sećam. Dobro. Mnogo sam ih promenio. Jesi vozio sam ili si imao nekoga iz ulice, drugare neke? Imao sam drugare, samo što to je njima bilo prolazno. Krenu, voze i presto, na primjer, kad prođe sezona i to, ja sam zimi obožavao da vozim kad padne sneg. To mi je bilo omiljeno. Da. Dobro, kad si počeo onako malo veće bicikle, da možeš nogom da dohvatiš pedal? To je... Kad sam krenuo u školi, možda se tako. Uh-huh. Je što bile one malo veće ili one prave? Da, odmah već. Ja, pa, na primjer, nisam mogu iz sedišta da... Pa to. Nego sam odmah, na primjer, stojim i kad krenem, samo sedem na sedište i tako vozim. Po ulici si vozio ili si malo i uspio da pobegneš? Pa uspio sam da pobegnem. Uspio sam. Mama, tata, ko te kontrolisao? Pa oboje su, samo što ja sam takav da volim da istražujem i sad, na primjer, kad sam krenuo pre 3 godine da treniram, ja odem u planini i samo zanima me neki put, ja samo odem i vozim. Prosto volim to da istražujem i... U nepoznato. Da. Da, a kad si krenuo u srednju školu, dobro ti tu blizu stanuješ, jesi išao biciklom do škole ili... Pa... Kad kako? Pa da. Kad tako. Da. Ako te pošalju da kupiš nešto... Pa, uglavnom sam biciklom išao. Da.